Predlog odluke o budžetu opštine Inđija bio je centralna tačka dnevnog reda današnje sednice lokalnog parlamenta u Inđiji. Projektovan budžet od skoro 4,5 milijarde dinara raspoređen je ravnomerno, pre svega za kapitalne investicije. Rekonstrukcija gradskog trga, rekonstrukcija gradske pijace, završetak sportske hale. Osim razvojni, budžet će biti i socijalni, istakao je predsednik opštine Inđija Vladimir Gak i dodao da će svi korisnici budžeta zabeležiti uvećanje sredstava. Ono što bih izdvojio sada u budžetu jeste, ajde da pogledamo tačan procenat, znači za predškolsko recimo obrazovanje namenjeno je 6,9% budžeta, ukupno za obrazovanje 14%, za sport 18%. Znači imamo 32% budžeta namenjenih isključivo obrazovanju, nebitno sad o kom nivou obrazovanja govorimo, i za sport. Dakle, to se jednom rečju zove koliko nam je stalo do najmlađih naših sugrađana i to je ono što je negde definitivno i suština budžeta. Budžet za poljoprivredu uvećan je za oko 3 miliona dinara. Za sport, obrazovanje i kulturu takođe će biti više sredstava, rekao je Gak, posebno istakavši podršku roditeljstvu i natalitetu.